Я у нас на Зринівці. Нема леда, тут нема ништа леда, тут нема, тут је једино овога, как се зове, нема ни води. Ljuljačke koje svijete. Vidiš ono da to je? A, da, da. Ovo je čovre i stari će si natri rekinuti ili na Europskom trgu ili u kapu. Samo ovo je ova dječina, treba kako...
mislim, eto vidiš, to ti...